120 sekundi televizije Banat. Ministarka Kadravlja Danica Grujičić najavila je da će tokom ovog meseca u dogovoru sa kancelarijom predsednika Srbije biti zaposleni novi mladi lekari u Srbiji. Grujičić je rekla da u Srbiji ima oko 1400 zaposlenih lekara, a u isto vreme nedostaje ih u čitovoj Vojvodini. Svake godine u Srbiji se registruje oko 1300 novi slučajeva karcinoma grlića materice oko 500 žena umre od ove vrste raka, koji je u 90% slučajeva moguće sprečiti vakcinacijom ističu stručnici. HPV vakcina koja sprečava infekciju određenim visokorizičnim tipovima humanog papiloma virusa počela je od prošle godine da se daju domovima zdravlja širom Srbije, među kojima i dom zdravlja vršic. Aktivna imunizacija protiv HPV-a se preporučuje kod dece starije od 9 godina, nije obavezna već preporučena, a u vršačkom domu zdravlja do sada ovu vakcinu je primilo 100 mladih sugrđana. Vakcinacija se vrši u školskom dispanzeru kao i savjetovalištu za vakcinaciju Vršačkog doma zdravlja gde zainteresovani građane mogu dobiti sve potrebne informacije o imunizaciji protiv HPV. Nakon uređenja puta ka potpornju Sočici i Jablanci i na turističkom putu nastavljaju se radovi na uređenju puta od raskrsnice za malo i veliko središte do malog središta. Na ovoj deonici uredit će se i preglednost na samoj raskrsnici za malo i veliko središte. Pored ovih radova paralelno se vrše radovi na uređenju popročenih propusta, zaštitnih ograda, krpljenja rupa hladnom masom, koja se koristi u zimskom periodu kao i zamena saobraćene signalizacije. Premijera predstave Slavna Florence u izvođenju profesionalne scene na rumunskom jeziku biće prikazana u nedelju 5. februara sa početkom u 20 časova na Velikoj sceni Narodnog pozorišta Stelje. Ovom premijernom izvedbom čuvene komedije Pitera Kvitera, Slavna Florence, koju je adaptirao i na scenu postavio Stefan Sablić, Vršačko pozorište otvara novu kalendarsku godinu. Mestna zajednica Lokve u saradnji sa opštinom Malibunar organizuje po 16. put privrednu turističku manifestaciju 16. švarglijada Lokve 2023. Manifestacija se održava 3. i 4. februara u Velikoj sali Doma kulture. Košarkaši vršca utakmicu 21. kola Košarkaške lige Srbije igraju protiv mladosti i zemuna u subotu 4. februara u centru Milenium sa početkom od 18. sati. Do kraja dana oblačno sa kišom uz najvišu dnevnu temperaturu do 7 stepeni. 120 sekundi Televizija Banat Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar